Ne trebamo pomagati, nek se pati, zna se i on drugima smijavati. Ovo je naš prijatelj, ne da u teškim trenucima kada ne može ništa, u rijetkim zapravo trenucima kada ne može ništa. Sad ćemo ga, ajde, da, pravite sidrište. Pravite sidrište, ajde. Teško, ajde pomoć, još jedan treba. Aha, evo nemoj ništa skida, bolo, pati se, bolo, nemoj. Evo ja sam. Prično. Aha, više. E, tu je sad lakši. Sve će pa je laga. Hvala vam. Ništa, ja smo ti valjali. Hvala vam.